Poštovani gledalci, želim vam dobar dan. Gledate emisiju Bez pardona na KTV televiziji. Moja današnja gošća je profesorka doktorka Biljana Stojković, kopredsjednica stranke Zajedno. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan. Ono što će biti prvo pitanje za vas jeste kako komentarišete to što je premijerka Ana Brnabić izjavila da neće doći do ispunjenja zahteva u Skupštini, dakle neće podneti zahtev za smenu ministra Bratislava Gašića, Aleksandra Vulina, a samim tim radikalizacija prošlog protesta nije donela neke bitnije rezultate. Da li će naredni protest doneti nešto drugačije i doneti neki boljitak? Ili... Dakle, mi ne znamo kako će se ponašati vlast. U stvari možemo pretpostavimo. Jedna autoritarna vlast ne sme da pokaže slabost. Jer oni su tu lideri, oni odlučuju o nama, u njih treba da gledamo uvek, oni su najsnažniji, najmudriji i tako dalje. I jednostavno u prirodi takvih vlasti svuda jeste da se ne može pokazati ni tračak slabosti. Smena njihovih ljudi, ovih koji su na vrhu, jeste slabost. Znači, to je popuštanje pred nekim pritiscima koji postoje u građanstvu i vrlo je verovatno da se tako nešto neće ni desiti. Na to smo naravno spremni, to je najverovatniji scenario. Međutim, na nama je da dalje vršimo pritisak. Jer ovaj pritisak kroz proteste nije samo deo jednog bunta zbog nasilja koje živimo. Naravno, celo ovo društvo je nasilno. U ovo društvo tokom 10 godina je ulivano nasilje na svaki način. Dakle, ovde ne govorimo samo o fizičkom nasilju, ovde je u pitanju verbalno nasilje neprekidno, koje slušamo između ostalog iz te skupštine neprekidno. Ovde je nasilje nad našim slobodama, nasilje nad našim pravima, to je da mislimo i delamo u skladu sa onim što mi jesmo i kako gledamo na ovo društvo. Nama je to zabranjeno, ljudi su preplašeni, ljudi su ucenjeni, dakle vi ne smete da izađete i da kažete svoje mišljenje, a da pritom ne dovedete u pitanje svoj posao, zaposlenje svojeg deteta, sebe, ili čak da se izložite fizičkim pretnjama. Dakle, nasilje je u svakom segmentu, prosto to je negde sve oličeno na kraju kroz ova dva masakra koje smo videli i to je prosto izlilo se. Taj osjećaj nezaštićenosti, potpuno razumevanje koliko je ova država neprijateljska prema svojim građanima. To je jako važno da su se konačno ljudi osvestili, da smo se okupili, da ljudi razumeju da nisu sami, da je solidarnost negde proklijala u društvu. To su najvažniji elementi koje mi sada ovde doživljavamo i preživljavamo. Ovo društvo se leči, samostalno se leči. To je moj utisak, da se mi međusobno kroz ovu solidarnost lečimo. E sad, osim lečenja i ozdravljenja društva, čini se da su protesti tek početak. Ali neki lideri, opozicioni lideri su najavili radikalizacije i svako je imao neke svoje ideje, neki su se izjasnili i protiv toga, neko se nije prosto složio sa tom idejom. Kakav je vaš stav po tom pitanju? Pa stav moj lično i stranke Zajedno jeste da radikalizacija mora biti značajna. Mi smo predlagali i zaista blokade koje će biti na ključnim mestima u Srbiji i koje će trajati do ispunjenja zahteva. E sad, naravno, postoje različite procene, postoje argumenti zašto to bi trebalo ili ne bi trebalo uraditi. Mi prosto komuniciramo sa svim opozicionim strankama i tu se pronalaze neko rešenje i neke odluke se donose i mi nećemo štrčati u tom smislu, prosto ne želimo da narušavamo to neko postignuto, ajde neću reći jedinstvo, ali neka saradnja koja konačno i vodi ove proteste. Ali
Takođe smo se dogovorili da svaka stranka može i mimo protesta da deluje onako kako smatra da je važno, onako kako smatra da može pokrenuti nove snage među građanima i upravo tu demonstraciju da se nismo predali, da se ne plašimo, prosto pokažemo svojim primerom da se ne treba plašiti i da smo tu uz građane. Mnogi analitičari i poznavaoci prilika u našoj zemlji kažu da bi protesti trebalo da prerastu u pokret i da se negde opozicija celokupna i parlamentarna i vanparlamentarna ujedini. Kakav stav vi imate po tom pitanju, mislim, na vašu stranku? Pa evo, ja ću reći lično, a i u određenoj meri prosto ne mogu da u potpunosti tvrdim, ali tu smo negde na istoj liniji. Ja isto mislim da treba da se proširi front i da svako ko može da doprinese bude uključen. Tu posebno mislim i na javne ličnosti, ugledne ličnosti kojih imamo jako puno. Imamo ih dosta iz onih protesta 90-ih. Svi smo tada bili mlađi, ali to su ljudi koji su dalje aktivni i dalje jako ugledni u društvu i zaista mislim da bi to trebalo da se proširi na način da i ti ljudi ozbiljnije, intenzivnije učestvuju u ovim protestima. Ja verujem da će do toga i doći, prosto zato što ovo neće stati. Širenje fronta podrazumeva i uključivanje svih drugih ljudi. Ja evo lično iz svoje perspektive moram da kažem da ne verujem ovoj opoziciji koja se do sada nije uključivala, a jeste parlamentarna, a to su desničarske stranke. Oni su bili pozvani i nisu se odazvali tom pozivu. Ali jesu posle individualno učestvovali na protestima, individualno, da, ali ni u jednom trenutku nisu prosto učestvovali u bilo čemu ozbiljnije i ja moram reći da ja onda nemam ni poverenja u njih i pitanje je zašto se nisu uključivali od samog početka. To je moje lično mišljenje, ali što se tiče prosto ovih ljudi koji se pojavljuju, posebno javnih ličnosti, mislim da bi trebalo uključivati što više njih. E sada imamo i tu negde kritiku što se tiče javnih ličnosti. Neki smatraju da opozicioni lideri ne preuzimaju odgovornost za proteste, već se glumci i druge javne ličnosti prosto guraju u taj prvi plan. Šta vi kažete na to? Pa, naravno da se ne guraju. Oni su pozvani baš zato što su poznati da govore, da budu frontmeni i portparoli i građana i opozicije. Zašto se opozicija više ne istura? To je iz prostog razloga što mnogi građani misle da to ni ne treba tako da izgleda, odnosno da opozicioni poznati lideri ni ne treba da stoje u prvim redovima. Razlog tome je vrlo jednostavan. Ovde je politika zgađena svima. Mi 10 godina slušamo da je politika ružna rabota, da su svi isti, da su svi prevaranti, da su svi lopovi i tako dalje. I vi sad u stvari imate među građanima proširenu tu tezu da politika ne treba da figurira u protestima. Naravno da su protesti politički. Ja ću uvek reći jesu, svaki protest je politički, pa makar se ticao i parkića oko zgrade. To je takođe politički zahtev, jer o tome šta će se gde desiti, pa čak i da li će neki parkić biti srušen, odlučuju neke političke ličnosti na nekim javnim funkcijama. Cena hleba je politika, kvalitet vazduha je politika, dakle sve jeste politika. Ovde je sad samo pitanje u kojoj meri ovi protesti treba budu stranački istureni, a ne da li su politički, jer ja mislim da ćemo se svi složiti da jesu politički. Da li biste vi preuzeli inicijativu da možda vi budete među prvim govornicima na skupštini, odnosno na Bini, da ne kažem sada ispred skupštine, ne znam da li će uvek biti mesto okupljanja ispred skupštine. Pa to zavisi i od građana, od toga kako će se odvijati dalje protesti. Ja mislim, a mislim da je to i većinsko mišljenje među opozicionim strankama, da bi možda tako nešto pojavljivanje
likova koji jesu sada definitivno u politici, da bi to možda oslabilo proteste. To smo imali sa 1 od 5 miliona i tako dalje. Jer mora se zaista pažljivo tu delovati upravo iz razloga koje sam već rekla. Politika, političari su grozni i tako dalje. Što jeste negde ipak većinsko mišljenje među građanima. To neko poverenje mora da se ponovo uspostavi. Mislim da smo vrlo blizu toga i upravo činjenica da se tu niko ne gura u prve redove jeste nešto što ponovo pravi sponu i veze među građanima i političarima. Mislim da je ta kritika upućena opozicionim liderima u smislu da ne preuzimaju odgovornost, pretpostavljam da se pre svega odnosi na to da ukoliko dođe do opadanja entuzijazma, da tako kažem, ili posvećenosti protesta, ili ako se oni eventualno ugase, da onda neće biti odgovornih iz opozicije, nego će se to, eto, smatrati građanskim činom, eto, građani su odustali i tako dalje. Ja uopšte ne mislim tako. Mislim, ja, evo, mogu da govorim u svoje ime i ime svoje stranke, mi stojimo pod punom odgovornošću. Evo i mi, ja sam to već negdje govorila, ja mislim da upravo politički aktivisti, građanski aktivisti, političari moraju da se isturaju, možda ne evo, na govornicama, nego moraju da budu uvek prisutni i da preuzimaju najveće breme na sebe. Mislim da je to jako važno. Možda ćemo govoriti i onim aktivnostima zbog kojih nas i hapse, ali to je sve u redu, jer mi smo ti koji treba da ponesu najveću odgovornost i najveće breme svih ovih delovanja. Zbog toga mislim i da treba da se proširuje front, da tu bude što više javnih ličnosti, da se umanji mogućnost da ovo prosto iscuri kroz vreme, nego da održimo taj jedan moment. Ako to se negde ugasi, deo odgovornosti, to priličan deo odgovornosti, bit će na opozicionim strankama, bez obzira da li oni se isturaju u prve redove ili ne. Budući da ste kao predsednica stranke Zajedno i univerzitetski profesor i aktivista, bili ste privedeni zbog ispisivanja grafita "Srbija protiv nasilja". Želim da vas pitam, zbog čega ste pisali taj grafit? Pisali smo "Stop nasilju", to nam je bila poruka. Pa, znate kako, ja kao aktivistkinja već toliko godina, da ne kažem decenija, to su prosto stvari koje se rade. Ja sam to od uvek radila. Znači, aktivizam podrazumeva provokaciju vlasti, provokaciju odgovornih. To je svuda u svetu tako. "Stop nasilju" ispred zgrade Narodne skupštine je upravo mesto gde i treba da se takva poruka napiše. Jer zgrada Skupštine, ono što se dešava unutra, to je jedna esencija govora mržnje koja se stalno emituje. A onda imate još prenošenje takvih poruka i kroz različite analitičare po nacionalnim frekvencijama, targetiranje ljudi. Ja sam skoro odgledala 5 minuta Pinka neke informativne emisije. To je zaista strašno. Ne postoji ni jedna vest koja nije napad na određenu osobu, napad na neku iskonstruisani događaj. Dakle, to je neprekidno zaista jedna mržnja i napadački taj sentiment koji se širi. Ja samo zamišljam kako je ljudima koji to neprekidno gledaju. Zaista je strašno. Da se vratim na ovo, ta poruka "Stop nasilju" je glavna poruka koju evo već mesec i po dana svi ljudi šalju. I naravno da aktivisti to treba da podignu i na viši nivo. Bez obzira što sam profesorka univerziteta, ja sam pre svega aktivistkinja, eto, toliko godine. To je moj poriv, ja to radim, ja ću to raditi uvek. I mislim da to jeste dobar primer i za naše studente, konačno,
da uđu i oni u... To smo radili kao studenti 90-ih, ja sam od tada ostala u tom modu i negde naši današnji studenti žele da se uključuju i treba ih negde uvesti u način kako mladi ljudi treba da reaguju na događaje. Aktivizam je svakako jedan od presudnih načina. A gde ste ispisivali grafit? Znači, grafit je na asfaltu. Na asfaltu. Mi nikada ne bismo narušavali fasade, ali na asfaltu smo to ispisivali i mislili smo, naravno uvek kada se bavite aktivizmom, vi očekujete reakciju policije, to uopšte nije sporno. Da li ste vi tada očekivali da će... Reakciju policije, ali to nije bilo delo za hapšenje, jer je to komunalni prekršaj. Dakle, ono što se u takvim situacijama radi, to je da dođe policija, pokupi vam podatke i dobijete prekršajnu prijavu. Ovde se, međutim, desilo dosta čudno da su nas i privodili, znači priveli, bili su jako iznervirani snimanjem događaja, kad su došli policajci, dva automobila, sedam policajaca, nas pet, kao da smo ne znam kakvi kriminalci. U stvari, snimanje događaja je njih najviše iznerviralo. Ja mislim da je to bio povod da nas uhapse, ali mi imamo pravo da snimamo. Ja sam to izgovorila dok sam snimala. Ja znam da se čuje, jasno. Jeste, zato što to jeste naše pravo i mi prosto imamo tu slobodu da uživamo sopstvena prava u ovoj državi, građanska prava. Kakav će epilog dobiti taj slučaj? Pa evo, zanimljivo je da smo se na kraju, posle boravka u policiji, vratili na komunalni prekršaj. Dakle, iako smo tu sedeli dva sata, čekali smo da neko odluči šta će to da bude, ali su među vremenu već skupili su se ljudi ispred, pa ja mislim da je taj pritisak urodio plodom i da smo se vratili na ono što je trebalo od početka da bude. To je bio jedan autogol. Da smo dobili prekršajnu prijavu, to bi bila mala vest u medijima, ovako su uradili sebi medveđu uslugu. Vrlo su nervozni, očigledno, i rade nepromišljene stvari. Ali pokazuju na kraju krajeva namere, a to je da samo čekaju grešku bilo koga sa protesta, da ne bili postigli taj gol. Pa mislim da prosto idu na zastrašivanje. To im je sada cilj. S jedne strane ignorišu proteste, znači mi vidimo da Vučić maksimalno se trudi da proteste ni ne spominje, ali zato targetiraju pojedince i pokušavaju da ih zastraše. Mislim da je to neka dvostruka igra koja se sada ovde dešava, ali što nas je više, što smo solidarniji, to će manje ljudi da se plaši. Imamo sada proteste, naredni protesti će biti, ukoliko se ne varam, u više od 10 gradova širom Srbije, sve zaista već podsjeća na 1 od 5 miliona, proteste 1 od 5 miliona. Da li mislite da će ti protesti u Srbiji, u drugim gradovima Srbije, zapravo oslabiti protest u Beogradu? Svakako će manje ljudi dolaziti u Beograd, ali je to bio zahtev mnogih ljudi koji su morali ipak da plaćaju svoj put. Mi nemamo autobuse koje iznajmljujemo pa da dovodimo ljude koji to žele ili pod prisilom, kao što to rade naprednjaci. To je skupo za mnoge ljude, mi znamo kakav je standard u Srbiji, ali nevezano za to, mislim da je strategija širenja protesta po Srbiji jako važna. Jer imajte na umu da veliki deo Srbije nema priliku kroz medije, kroz nacionalne frekvencije uopšte da čuje šta se dešava. Ako postoje ljudi koji će organizovati proteste pod njihovim prozorima, onda to ne može da se sakrije. Dakle, ako nemamo medije, mi imamo druge načine da svoje poruke prenosimo. To su protesti u drugim gradovima, to su konačno grafiti koje smo mi pisali. Ako vam ne daju mogućnost da se čujete, onda morate da pronalazite, to je još iz starog Rima, smo imali grafite i poruke koje na taj način mogu da se prenose, ako nemate druge načine. Govori se dosta i o prevremenim, odnosno vanrednim izborima, neke stranke smatraju da bi ipak trebalo iskoristiti priliku i da to bude način smene ove vlasti. Međutim, kakav je vaš stav i sa kojim strankama, pokretima se slažete po tom pitanju, a sa kojima ne? U ovom trenutku postoje zahtevi protesta.
zahtev protesta nisu prevremeni izbori iz prostog razloga što bi to izgledalo isto kao što su bili prošlogodišnji. Znamo kako je to izgledalo. Ta količina nepravilnosti, agresija, opet tada se uvećava još nivo agresije, ucena, pretnji, nekih crnih džipova, nekih nabildovanih momaka, prevara preko listića, džakova i svega ostalog. Dakle, ukoliko se samo ide na prevremene izbore, mi ćemo prosto svedočiti istoj stvari. Jedini zahtevi koji su trenutno na stolu su oni iza koje stoje svi građani. Ja mislim da sad uopšte nije trenutak da se govori o vanrednim parlamentarnim izborima, to će moguće biti nametnuto. Ali Vučić uvek ide, njemu su uvek izbori izlaz iz svake neprijatne situacije, zato što zna da sve kontroliše i kako izgledaju Vučićevi izbori. Mi svašta o tome već i slušamo, postoje brojni insajderi iz Srpske napredne stranke koji nam prosto i govore da se već to priprema, da od jeseni se ponovo pravi ta mašinerija krađe izbora, da će to sve da se dešava. Na nama je da pod ovim pritiskom izdejstvujemo neke bolje uslove, da li će se to desiti ili ne, i to treba videti. Ali na ovaj način, kada vi podižete građane koji prestaju da se plaše, mi ćemo imati mogućnost da mnogi ti ljudi koji se više ne plaše budu i kontrolori, budu značajno uporniji u zaštiti glasova. To smo sve imali kao veliki problem prošle godine kada je građanstvo bilo u potpunoj apatiji. Sada se stvar menja i mislim da je ovaj proces nezaustavljiv. Sada ćemo napraviti kratku pauzu, odmah se vraćamo. Poštovani gledalci, ostanite uz nas. Poštovani gledalci, pratite emisiju Bez pardona. Profesorka doktorka Biljana Stojković, kopredsednica stranke Zajedno, je gošća emisije. Ono što svakako vam negde mnogi, da tako kažem, zameraju i dosta, kada se pomene vaše ime, vezuju se... hajde, kako to, aktivizam koji je negde neko protumačio kao napad na Srpsku pravoslavnu crkvu, budući da ste kačeli transparente bisti patrijarhu Pavlu i ostalim velikanima iz srpske istorije. Šta vi kažete na to? Da li je to sada sa ove tačke gledišta bilo u redu i da li ste postigli taj efekat koji ste želeli? Pa ovako, da, ja jesam aktivistkinja i to između ostalog i za ženska prava. I to je važan deo i mog delovanja do sada. To jeste bila jedna akcija koju smo mi pravile pred 8. mart, pre nekoliko godine. 2019. tačno. Naravno, jedino što je izazvalo reakciju, to je bila kecelja na spomeniku patrijarha Pavla, ali smo mi kačili na... Ali na kojoj je pisalo abortus je žensko pravo. Jeste. Iako znate da se crkva protivi abortus. E, upravo zato. Upravo zato? Upravo zato, zato što je civilizacijsko, građansko i ljudsko pravo i žensko pravo abortus, koje su izvojevale žene i platile mnoge žrtve svojim životima tokom, jeli, razvoja civilizacije. U to vreme zaista se Srpska pravoslavna crkva jako oglašavala tim povodom i mi smo prosto kao ženske grupe koje se bore za ženska prava imale potrebu da to uradimo. Ono što je prošlo nezapaženo, bile su kecilje i na Nikoli Tesli, i na Dositeju Obradoviću, Jovanu Cviću, i Njegošu, sa vrlo različitim porukama koje su prošle potpuno neprimećeno, i to mi je jako žao, zato što smo mi u stvari želeli da govorimo o toj ravnopravnosti na koju insistiramo i za koju se generacije žena u celom svetu bore. I to je strašno važna stvar. Ja nisam protiv religije, ja imam jako puno religioznih prijatelja i mi se jako dobro razumemo. Ja nisam protiv religije, jesam protiv uticaja institucije crkve na politiku
u državi, zato što naša država... Ali vi sad upravo tim činom niste to uradili. Ne. Dakle, mi smo upravo reagovali na tu želju uticaja Srpske pravoslavne crkve na ono što jesu političke i društvena pitanja i ono što stoji u Ustavu. Dakle, ta reakcija jeste bila prosto proizvedena takvim autoritativnim govorima koje velikani Srpske pravoslavne crkve, odnosno te vodeći ljudi Srpske pravoslavne crkve imaju. Srbija je sekularna država. Biti sekularna država ne znači negirati crkve i negirati religiju, već naprotiv, poštovati svaku religiju, poštovati svaku religijsku instituciju koja postoji u jednoj državi, ali da se prosto razume kakva je uloga crkava, kakva je uloga državnih institucija. Da li je onda to bilo poštovanje sa vaše strane da ipak biskup Patrijarha Pavla, koji je zaista negde možda i jedna od najuticajnijih ličnosti u našoj istoriji novijoj, tako ipak, kako da kažem, neki kažu skrnavit. Ba, nije bilo skrnavljenje, naravno. Stavili ste kecelju. Da, koja je brzo skinuta i to je to. Dakle, nije skrnavljenje nikakvo. Moram vam reći, aktivizam uvek jeste provokacija. I to je svuda u svetu. Tako i u Srbiji. To mora da se razume. Da je, kao što je karikatura, prenaglašavanje... Provokacija ili nepoštovanje? Dakle, ja sam vas pitala da li je sada to bilo nepoštovanje sa vaše strane? Ne. Ovo je bila provokacija. Ja sam upravo rekla kako u jednoj sekularnoj državi izgleda položaj crkve i na koji način država treba da poštuje religijske institucije. To je sve u redu, ali kada se prevaziđe, odnosno mi već ovde dugo vidimo da crkva prevazilazi svoje ovlašćenja, bavi se stvarima koje nisu u Ustavu upisane, odnosno neustavne. Kojim stvarima? Na koje mislite? Imamo mi tu različite momente, imamo religijske obrede u državnim institucijama, imamo uticaje na politička dešavanja, imamo različite sveštenike u različitim državnim telima. To se već dugo ponavlja. Njihov uticaj na nastavne planove i programe u školama. To je takođe nedopustivo u sekularnoj državi. Ali imate i uticaj Evropske unije, odnosno takozvanog zapada i novih vrednosti u udžbenike i u školama. Ali to nisu institucije. Mislim, tu ne možete da kažete da neka institucija dolazi pa vam naredi da nešto uradite. To je prosto praćenje svetskih trendova. To je druga stvar. A zbog čega je to druga stvar? Budući da, recimo, neki teoretičari smatraju da crkva treba više da se uključi u sprovođenje nacionalnih interesa, jer je to nekada u našoj istoriji tako radila, a i sa druge strane im se čak i zamera da ne zauzimaju dovoljno jasno stav po tim pitanjima. Kad budemo promenili Ustav, iz sekularne, odnosno laičke države prešli u teokratiju, onda će ti komentari biti opravdani. Zato što će biti po zakonu, odnosno po Ustavu. U ovom trenutku religijske institucije jesu važan deo društva. Neki ljudi prosto žele da saslušaju mišljenje i to je skroz u redu. I treba da postoje različiti stavovi, ali ne uticaj na institucije i politike. Ali zbog čega vam recimo smetaju obredi, pretpostavljam da mislite na proslavljanje slava u pojedinim institucijama, koje god one bile ili nešto slično, zbog čega vam to smeta, budući da jeste jedan od zakona pre svega ljudskih prava, to je sloboda veroispovesti koji se i tekako poštuju u Evropi? Individualno. Dakle, vi možete kao jedinka, kao građanin, kao osoba koja ovde radi i živi, možete da verujete u šta hoćete ili da ne verujete.
ali ne može institucionalno da se nameće bilo šta po tom pitanju. Uh-huh. Mi nemamo državnu religiju. Kao što rekoh, teokratije imaju državnu religiju. Srbija kao sekularna država nema državnu religiju. U tom smislu, institucije države moraju da funkcionišu mimo religijskih pravila. Dakle, ja o tome stalno govorim. Ne možete ljudima koji se zalažu za sekularnost, koja stoji u Ustavu, da prosto spočitavate neko oduzimanje prava crkvi. Netačno je. Dakle, sva prava koja stoje u Ustavu treba da postoje. Individualna religijska shvatanja ili verovanje ili neverovanje su individualna, ali ne smeju biti institucionalna. Nauka je ženskog roda, abortus je žensko pravo, podržavam ženski štrajk, to su bile samo neke od poruka, ali takođe i da ne zaboravim da ste i sada na Twitteru povodom, čini mi se, 8. marta podelili takođe mural, oskrnavljeni mural patrijarha Pavla, što je isto opet samo podgrijao. Nisam ja, evo, nisam ja podelila, to sada se tako pumpa da bi se dobro povećala neka, ajde, moću reći, netrpeljivost prema meni. Dobro. Ja to nisam uradila, ne znam ko je. Mislim, dosta ljudi to radi da bi prosto skrenula pažnju sa nekih bitnih stvari. Dobro. Kada sam sada pričala o ovim naslovima koji su bili i prava, kada kažete ženska prava za koja se zalažete, a to je jednakost, zar ne mislite da pre svega treba da budemo jednake u primanjima, da imamo iste plate, da samohrane majke imaju mnogo veće prava nego što uživaju sada i uopšte žene koje su preduzetnice? To sve jeste deo borbe. Mm-hmm. Dakle, ali zbog čega se onda to ne stavlja u prvi plan, već, ne znam, abortus? Ovo sve što govorimo, a to je sve ovo što ste vi sada napomenuli, ne nailazi na toliko medijsku pažnju. I to je jedina razlika. Dakle, vi kada govorite o tome, ja ne znam koliko puta sam govorila i ja i druge žene iz naše stranke, iz aktivističkih grupa, to ne naiđe ni na kakvo odjek u medijima. A jeste li sigurni? Je manje, da, apsolutno. Dakle, o tome govorimo već decenijama. Postoji, uključene smo i u različite nacrte zakona koji se time bave. Sve to se radi i radi, ali to nema baš preveliku primećenost. A ovakvi performansi koji jesu provokativni imaju. I evo sad ste me nagnali da smislim i neki provokativni performans koji se vezuje upravo i za ova pitanja. Iako govorimo o svemu tome što ste nabrali, to sve jeste korpus ženskih prava i ravnopravnosti za koje se borimo. Dakle, to apsolutno niste u pravu da naglašavamo ovo, a ovo ne. Upravo ovo naglašavaju neki drugi, a jeste bio deo i jeste deo celog korpusa ženskih prava, ljudskih prava, građanskih prava. Ali mediji prenose samo ono što je što šturo, je interesantno. Što je interesantno. E, tako da ne znam da li ste postigli cilj da zainteresujete upravo majke koje imaju dvoje, troje i više deci ili samohrane majke ili preduzetnice, i one su bile, takođe su se okupljale i protestovale. Jesu. Takođe, hajde, ne mogu da kažem neuspešno, ali nešto... A kako to izgleda već u Srbiji? Jeste, nešto na kašičicu uspešno, ako možemo tako da definišemo. U svakom slučaju, znate, da li ste doživljavali neke neprijatnosti zbog tog vašeg aktivizma? Ne znam, bilo na fakultetu gde predajete ili ne znam, na ulici, šta kažu građani kada šetite sa njim subotom? Ja se sa svima grlim i ljubim, eto to kažu. I zaista ja jako volim. Mislim, kada ste toliko dugo aktivisti, vi se najbolje osjećate među ljudima i među građanima. Ja se nisam ubacila u taj politički mod da sad drugačije imam odnos sa ljudima i to nikad neću ni uraditi. Dakle, evo, ja vam mogu reći koliko sa koliko oduševljenja ja sama pristupam celoj tim ljudima sa kojima se viđam.
I to su zaista hiljade ljudi. Ali to je meni, to me napuni u stvari energijom i onda imam stvarno pojačano uverenje i pojačavam u sebi uverenje da radim nešto što je dobro. Na ovim protestima se ne pojavljuju ovi koji bi me, koji bi nešto drugo uradili. Veruju. Ja imam jako velike pretnje. Mislite verujući ljudi? Ne mislim verujući ljudi. Uh-huh. Ja vam kažem, među ovim ljudima sa kojima se ja divno slažem, i sa kojima se grlim i ljubim kada se sretnem. I u mojoj stranci, verujući, ljudi potpuno razumeju ovo o čemu ja pričam. Jasno. Moji prijatelji potpuno razumeju ovo o čemu ja pričam. I nikada neće izvlačiti iz konteksta kao što to rade ovi koji imaju neku drugu agendu. Ja pretnje imam, naravno, neprekidno na Ali čitala sam tekst mrežama. Koji je objavio također recimo i BBC na srpskom. Uh-huh. I apsolutno se nije govorilo o ovim pravima o kojima ste vi sada pričali, već samo o naslovima. Tako da... Tako je, pa mislim to vam naslovi... Tako da ne postoji sada tu, ne možete tek sada kriviti, ne znam, medije koji su naklonjeni režimu ili... Ne, naravno, ja ovdje govorim prosto o tome šta je medijima zanimljivo. Taj tekst je bio... A zato smo mi zvali vas, pa ste nam objasnili sve. I nadam se samo da ćemo se više baviti upravo zaradama i pravom ravnopravnošću i prilikom konkurisanja i... Sve to jesu teme. I starosnom diskriminacijom i tako dalje i tako dalje. Žena. E sada, hajde da se vratimo malo u Skupštinu. Ne znam da li ste gledali, osim što sam i najavila na početku emisije, premijerka je najavila da neće predložiti smenu ministara Gašića i Aleksandra Vulina. Bilo je objavljeno juče da se zna ko je ubica Olivera Ivanovića, i odnosno Bratislava Gašić je to izjavio, i da je on zaštićen u Nemačkoj. Onda smo čuli demanti iz Nemačke ambasade. Televizija N1 je tražila odgovor. Poslali su da oni takav upit zapravo nisu nikada ni dobili. Kako to komentarišete? Šta to znači? Potpuno očekivano i potpuno smo navikli na laži koje se plasiraju sa najviših državnih funkcija. Dakle, nikakvo iznenađenje. Ja ne verujem ništa što oni izgovore. Dakle, ja mislim da većina građana prosto više ne veruje ni u šta što izgovara ili Vučić, ili Ana Brnabić, ili Gašić, ili bilo ko drugi. Dakle, to su tako te paušalne po potrebi izjave koje na kraju, sutradan već ili posle 5 minuta proverite, vidite da su netačne. Onda se narednog dana plasira nova laž i nova laž. Tako da bismo mi sada možda izgubili neko vreme. Da bismo se mi sad bavili ovom ili onom temom. I tako dalje, jeste, da. Ali opet s druge strane, moram da vas pitam, Oliver Ivanović, Kosovo, to su i dalje neka nerešena pitanja koja stoje nad, kao tamni oblak iznad ove zemlje. I Kosovo jeste tema poslednjih mesec i po dana. Međutim, u Skupštini je tek danas poslanik Aleksandar Jovanović Ćuta pomenuo to pitanje, iako to nije tema od početka rada Skupštine zbog ovih tragičnih događaja, i bio je. Dakle, kako komentarišete posetu Aleksandra, poslanika Miroslava Aleksića, Aleksandra Jovanovića i Danijele Nestorović Kosova? Da, oni su deo stranke Zajedno, odnosno pripadaju Ekološkom ustanku kao autonomnoj organizaciji. Dakle, Kosovo je u stvari, tenzija i priča o Kosovu je negde splasla kada su počeli protesti. Vi se sećate, pre protesta bila je vrlo intenzivna priča i o sporazumu, evropskom sporazumu. Da li je Vučić prihvatio ili nije prihvatio, oko toga se puno pričalo. Ovi protesti jesu potisnuli Kosovo na drugo mesto, ako ne treće, i već prosto ova emocija i trauma je fokusirala građane Srbije na nešto drugo. Naravno da će se pitanje Kosova vratiti, naravno da je ono, da je to važno pitanje. Evo, i na Kosovu se stalno pokreću neke tenzije. Razlog tome je to što su i Kurti i Vučić podjednaki
u tom smislu i jednom i drugom odgovara povećavanje tenzije, oni vladaju na tenzijima, vladaju na mržnji, oni su populistički lideri koji će kreirati situacije u kojima se neće postavljati druga pitanja, a to su pitanja kvaliteta života ljudi, već ćemo se baviti tim etničkim problemima. I to jesu strategije. Ponovo će se vratiti to pitanje. Nama je zaista najvažnije, evo meni iskreno. I o tome smo i govorili pre protesta, dok je tema bila aktuelnija. Biće ponovo, jel? Ali dok je bila vrlo aktuelna i na prvom mestu, zaista se moramo baviti životom ljudi tamo. Oni se nalaze kao u getovu. Oni nisu zaštićeni ni od nekih institucija. Vi znate da je Vučić povukao sve Srbe iz institucija, iz policije, se i ostavio na prisanom prostoru te ljude koji se sad osjećaju manje zaštićeno nego ikada do sada. To je ogroman problem. I sad vi zaista možete se zapitati šta je tu strategija ove vlasti, šta je Vučić time hteo da uradi. Da ti ljudi ostanu sami, nezaštićeni, pokušao je verovatno da drži pod kontrolom sve te ljude preko svojih mafijaških isturenih odeljenja. Tamo mi znamo ko tamo vlada. Mi od Tatjane Lazarević iz Koseva čujemo ko su ljudi koji pokušavaju da ljude na Kosovu srpske nacionalnosti drže pod kontrolom. Dakle, valjda je Vučić očekivao da, bez obzira što nema nikoga u institucijama, da će njegovi mafijaši kroz strah držati kosovske Srbe dole. Ali i to mu je izmaklo i mi smo mogli da vidimo da već se i taj strah gubi ne samo u Srbiji, već i na Kosovu među Srbima. Vidi se čemu to vodi, da li je ideja Aleksandra Vučića, ja to sad mogu da postavim kao pitanje, to da se Srbi konačno i ocele s Kosova, jer se osjećaju krajnje nebezbedno. Što se negde govori o tome, negde ima nekih vesti da će 30.000 ljudi napustiti. Da. Ja slušam vesti, odnosno dobijam neke informacije da je već jako puno ljudi napustilo Kosovo. Pre 10 godina je bilo oko 140.000 Srba na Kosovu, to zvanično. Prošle godine ja mislim da je bilo 80.000. Zvanično, opet je pitanje koliko u stvari ljudi živi dole ili se samo vode na svojim adresama. Takođe postoji podatak da svaki treći ne vidi sebe na Kosovu u narednih 5 godina. Dakle, mi možemo da vidimo da je na... Slična statistika kao i u ostatku Srbije. Jeste. Ono što želim da vas pitam jeste da li će još neko od opozicionih lidera možda ići na Kosovo i kakav je vaš lični stav po tom pitanju, da li vi možda želite da ići? Ja, apsolutno da. Ja prosto, ono što je meni najveća briga, to je život ljudi. I ja, apsolutno, evo već duže vreme negde pokušavamo... Ne bismo otišli dole, bar ja evo lično, ne bih otišla dole u ruke Vučićevim mafijašima. Ali mislite bih jako da budete volela... izviždani kao ne izviždani, to mi je manji problem. Ali treba naći ljude sa kojima može ozbiljno da se razgovara. To je bitna stvar. Mi jesmo u kontaktu sa nevladinim organizacijama koje su u jako teškom položaju dole. Jer ako niste za Srpsku listu, onda ste neprijatelji. Oni takođe doživljavaju teško vreme i veliko ograničavanje sopstvenih sloboda. Ali makar imaju financije. Ako ništa drugo, složit ćete se. Nevladine organizacije... Na koga mislite? Pa nevladine organizacije uvek imaju finansijska sredstva, jer su nevladine organizacije. Imate nevladine i nevladine organizacije. Aha, dobro. Dakle, vrlo je to različito. Šta god se napravi, a da jeste borba za ljudska i građanska prava, vi ćete imati jednu takozvanu gongo organizaciju, odnosno para nevladino, u stvari instruisanu i finansiranu od strane vlade, odnosno našeg novca, građana Srbije. Mnogo vam hvala na gostovanju. Hvala vama. Poštovani gledalci, gošća emisije Bez pardona bila je profesorka doktorka Biljana Stojković, ko predsednica
stranke Zajedno. Vama hvala na pažnji i doviđenja.